smo se dogovorili, nadam se veoma uspešno kao i sve ostalo što u životu radi. Izvoli Marko, ja se povlačim. Dobro večer, ja sam Marko Bačić. Ja bih prvo da pozdravim sve koji su došli ovde sa nama da nas gledaju u ovom dečijoj večeri. Polako ćemo da krenemo sa programom. Prvi je Radislav Jović, pesnik za decu. Posle njega ide ruski hor osnovne škole Duško Radović. Nikola Maksimović, 601, Indijanci i orkestar najmlađih, gitarista škole Saša Kostića. Dobro večer svima, ja sam Radislav Jović, dečiji pisac. Večeras ću govoriti pesme iz moje tri knjige, Čarobni osmeh, iz Rkoteka i Simpatije, a pošto će to biti, kako sam čuo, pa tri navrata, onda evo po dve pesme, najprije iz Čarobnog osmeha, ono što deca vrlo vole, bla, bla, bla. Ispred zgrade Graja, to družina mala, iz našega kraja, pro bla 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 glala. Te ko se s kim viđa, gde, kada i kako, ko se kome sviđa i sve nešto tako. Pa kako je djeca pogledala Mišu, kako tri dečaka za Majom uzdišu, kako Vuk i Marko zbog Anje se tuku, ko je kome kako poslao poruku. Ko matematiku od kog prepisuje, ko kome šapuće, a ovaj ne čuje. Dečaci o sportu polemiku vode, devojčice zatim bla bla oko mode, pa se opet vrate na ljubavne priče, klupe ispred zgrade na skupštinske liče. Za reč se javljali govornici mali, svi su makar malo večeras bla blali, a kada je kiša pala ko iz kabla, tad se razbežalo društvance bla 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 bla. I evo jedna školska, muka, školska tema. Ja, učiteljice, ne mogu sve stići, jer moram spavati i u školu ići. Redovno treniram plivanje, karate i pevam u koru, to i sami znate. Na Facebooku imam 300 prijatelja. 2 sata sam tamo da me mine želja. Lična higijena vreme mi uzima, zatim na TV-u uvek nešto ima. I najmanje 3 put moram dobro jesti, malo je vremena da se sve to smesti. Sve u svemu, dan je i suviše kratak, pa kad da napišem domaći zadatak. Kad dama idu, ja sa mnom.
vatrogasac. Moj prijatelj vatrogasac se zove Žika. Odmah kreće u akciju čim se čuje vika. Crveni kamion ulicom leti, koli unutra, ja se odmah setim. Kao vitez u akciju hita, radi vatrogasac po imenu Žika. Zatom se bori on, sve od sebe daje, što vatri zmaj vatru bljuje, nimalo ne hvala. Požari veliki i mali, sve su torijan, ali u biti sa vatrogasom Žikom male su išan. Zatim jedna devojčica Mateja Bošković, 603, i još jedna pesma Indijana sam. Dobroveče, drugari. Dobroveče, prijatelji. Zašto? Ponekad me zovu, dođi moje klinče, ti si naše slatko medeno jedinče. Moram jednom da zapitam mamu ili tatu, zašto ja nemam rođenu seku ili batu. Dosta mi je da budem mamino jedinče, neću više da slušam opravdanja priče. Dosadno mi sa sobom da se igram više i da molim društvo mog komšije Miše. Od visokog prizemlja pa do sedmog sprata. Neko ima po dve seke ili bar malog brata. A meni su društvo stalno baka ili deka. Mama prva s posla dođe, a tata se čeka. Ne znam više ljudi, šta se s njima zbiva? Da li sam možda zato ja nešto kriva, nek mi lepo objasni mama ili tata, zašto ja nemam svoju seku ili brata. Svaki razred ima neku nadu, da li ženski ili muški, uglavnom, to znamo.
Ali ovaj hoće da se opravda. Napast. Reći ću vam nešto, ali ne znam kako. Sa mnom stvari, evo, stoje baš ovako. Nemiran sam mnogo. Nemam, brate, meru. Zbog toga se redom svi na mene žeru. Ne prođe ni minut. Ja nešto zabrljam. Čak i čaršan veli hemijskom umrljam. Učitelja, zbog mene stalno boli glava, svi u školi znaju da sam napast pravo. I sam ne znam zašto te gluposti pravim, baš bi nečim boljim mogao da se bavim. Reših to da menjam i po svojoj volji, častim. Od danas bit ću dečak bolji. Oluja. Svako ima svoje želje, na licu osmeh, u duši veselje. Svaka osoba osmehom zrači, evo koliko proleće znači. Yeah.
nasora ujdu, a pametan sam za sinu. Ko li me tako zrodi, svi sam o tome brinu. Pa želim ovim putem, svima na znanje da da. Mene nije rodio niko, ja sam se rodio sam. Pa želim ovim putem, svima na znanje da da. Mene nije rodio niko, ja sam se rodio sam. Ponovo pesmicu tekstu Radislav Jović. Posle ide Sara Trdenović, prva u Beogradu i treća u Srbiji u recitovanju. Zatim ide Jelena Damjanić, Ivana Orozović, pevaće jednu narodnu pesmu. I još jedan drug pesnik, Ognjen Sretenović, 601. Indijanci će nam ponovo svirati. Dve pesme. U dvorištu naše petospratne zgrade uvek ima ljudi. Evo šta sad rade. Na jednom je kraju komšinica Lela s nekim novim momkom u auto sela. A na drugom kraju opet se moj tata muči da popravi staroga Fijata. Dva dokona klinca, Matija i Vlada, šutiraju loptu. Gle, taksija pada. Tri mačke šmugnuše u zaklone čvrste. Dva penzionera, zbog nečeg se krste. Moja mama stiže s pet prepunih kesa. U susret joj ide komšinica Desa, trač partija s nogu, i to na sav glas, pre nego što dođu na kafu kod nas, a ja na terasi il stojim, il čučim, i sve ih posmatram umesto da učim. Pesma o kapama, pošto je zima, svirao smo kape. Kapa ljudsku glavu može da ukrasi, ali i od neke nepogode spasi. Ako nekog voliš, pokazuješ brigu, pokloni mu neku kapu ili kacigu. Mnogo je oblika tog modnog detalja koji razlikuju se jaka od kralja. Po kapi ćeš znati ko je pop, ko pajac, ko kuvar, ko vojnik, a ko policajac. Ima mnogo ljudi koje baš privlače, kačketiše, širi, beretke, šajkače. Devojčice, ali i starije cure, često kape stave na lepe frizure, mnoge zablistaju u takvom stanju, da polude momci zbog njih su u stanju. I ja sam nedavno celim svojim bićem zavoleo jednu s roze šeširićem. Ja sam Sara Trdenović iz osnovne škole Miroslava Antića, recitovat ću vam pesmu Miroslava Antića, rođendanska pesma. Ja mislim da smo svi redom iz lepe ljubavi rođeni. Ogromne, čudne i drhtave kao jacike zelene. Posle su došle kolevke, cucle, zubi i ostalo. I noći kada smo kmečali. I pelene. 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 Ja mislim da smo... Ajde, malo. Sve jedno da li su oba svjetljenim nebom tumarali. Ili je košava bila, ili je mečava bila. Ja mislim, oni su smišljali najlepše usne za nas. Najljepše oko i glan. I želeli su da budemo najbolji na ovom svetu. Da li se ponekad upitaš, ličiš li na njihov san? Mama i tata su stari već i kažu, ljubav vena. A ljubav njihova ostaje i u nama se širi i nastavlja se. Nastavlja u nekom novom švrći što će iz našeg srca već sutra da izvije. Thank you.
imalo, ja bi tebe sakalo, kad bi kuća imalo, aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo, aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo. Teško je biti dete i biti dobar. Teško je biti dete, vlakam se od glave do pete. Teško je biti dobar, kad uvek završiš podar. Teško je biti dete, baš za sve okrivljuju te. Teško je biti dobar, kad za uzrat ne dobijaš, ama baš nikakav dar. Teško je biti dete, kad nikad ništa ne možete. Teško je biti dobar, kada nisi čar. Ali opet, to je posao naš. Iako je težak, trudimo se baš, baš, baš. A zatim će nam učenici čitati nagrađene literalne radove. Mija Čolović. Mija Čolović, Anastasija Petrović. I posle će nam Indijanci svirati još jednu veselu pesmu. Knjige simpatije, dve krajnosti. Prvi, ljubavni problemi jednog, recimo, dvogodišnjaka, koji još ne zna ni da provale dobro reče. Ali veliki problem. Dok sedim na nosi, razmišljam o svemu, najviše o tos. Zašto baso je? Zato što je blzak, plos i bezoblazan. Isto se plevise svuda plavi vazan. Plisao je juče mali i leko, da je sutra sa njom godinama ceko, da je boli više nego drugi reko i da od nje neće da ide daleko. A Malija, znate, to je moja sula, što se gubi toča u moj život gula. Neću da ga bijem, a možda i hoću, zao da se sakrijem u neku samoću i zbog toga posle suze da mi klenu, a toča Maliju da uzme za ženu. Savremenije, gde ćemo se naći, ni odrasli, a Boga ni mladi, ono čuveno naše brate. Zovu me drugari, halo, gde si brate? Da mi nismo braća, nikako da shvatim. Čak i poznani, prilikom susreta, brate, sjećaš li se, more, prošlog leta. Čovek sve to teško može da razume. I kum, kum, kaže brate, a ne kume. Izmeniše sasvim tu bratsku blizinu. Brat je i sin otcu, a i otac sin. Možda ni zbog ovog niste začuđeni. Jedan često brate kaže svojoj ženi. A ovakav prizor video sam juče. Brate viče, čoveka gleda u kuće. Kad rođenog brata takav najda sretne, ne može razgovor sa njim da zametne. Ko bumerang strašni, tad mu se sve vraća. Ko je ovaj čovek, kad su drugi braća? Druga,
tužan si, palim ti drug da te uteši. Srećan si, ne doseti drug da podeliš sreće. Igraš se, ne doseti drug da podeliš igru. U svim važnim trenucima želiš da imaš nekog pored sebe. Kada napolje pada kiša, usamljena sam i tuga. Očekujem poziv druga. Kada sam bolesna, a prijatelj mi zakuca na vrata, osmeh njegov da mi snažu. I loša ocena u školi utehu traži. Svaka moja izgubljena stvar nalagača traži. Tugu svoju sa drugom delim, a onda je ona sve manja i manja. Sreću svoju sa drugom delim, a onda je ona sve veća i veća. Za mene je sreća kada su svi moji prijatelji na jednom mestu zajedno. I film i pozorište delim sa drugarom. I čokoladu i bombone delim sa drugarom. Sa drugarima igram i poklanjam se publici. Vozim i tiskam, plivam i sankam se. Ne želim da izgubim drugove jer su oni moje najveće bogatstvo. Najveću i najlepšu nagradu na svijetu. Kada imaš druga, kao da imaš livadu punu sveže mirisne trave koja miluje svaki svoj korak. U toj livadi je šareno mirisno cvijeće koje lepše miriše od svakog kusena. U svakom cvjetiću nalazi se lepjeć koji se kasi svojim bojama. Sa iskrenim prijateljem možeš podeliti olovku, papir, užinu pa i tanje. Kao da druga, tvoja tajna je zaključena ključan koji baš ne vodi zaboravno. Prijeti svoju tajnu čuva kao svoju i budi siguran da je niko neće smatrati. Za drugu možeš da se igraš, smeš i zabavljaš i da se njim trčiš po tunelici za poljane. Kada prijatelja držiš za ruku, znaj da u ruci držiš nešto vrijedno. U životu treba da se potrudimo da nikada ne pustimo tu ruku jer je ta ruka bogata. Jednog Saša. Kaže,
Volim jednu Teodoru, oko njene kuće kružim, voleo bih da izađe, da se sa njom malo družim. Kad u školu pođe sama, da joj nosim ranac ne da. Komplimente ja joj dajem, a ona me i ne gleda. Ima lepu, plavu kosu, pletenice nosi spreda. U drugi dva razred ide treća klupa srednjeg reda. Sad sam tužan i nesrećan, jer me muče teške brige. Tek jednog crnog dečka od juče joj nosi knjige. Ja mu rekoh da je volim, a on mi se plazio. Prebiću ga, neka vidi na koga je nagazio. Ako to ne bude dosta, izbiću mu i dva zuba. Biće mi ga posle žao. Baš je ljubav igra gruba. A sada naravno, da ne zaboravimo na naše najlepše pismo, na našu ćirilicu. Zavet ćirilici. Ona sjaje kao svici. Zavet dajem ćirilici, slovima ću tim da pišem dok živim i dok dišem. Ćirilica miljenica, ćirilica radosnica, ćirilica čista lica, ispisana krštenica. Ćirilica i u školi, ćirilica na paroli, ćirilica Boga moli da je piše ko je voli. Ćirilica na ikoni, ćirilicom i zakoni, ćirilica na pečatu, na dukatu i zavetu. Ćirilica kad se moli, ćirilica i kad voli, ćirilica radost daje da se Srbin prepoznaje. Rekao je Branko Radičević. Ali zašto nas džepko doga?
Svako bi na ovo pitanje drugačije odgovorio, a ja kažem da je to zbog drugarstva i sklapanje novih prijateljstva. Svako ima najbolji prijatelja. Nema ničeg lakše od igre sa najboljim drugom. Međutim, drugarstvo ne sme da postoji samo zbog novca ili neke koristi koju možemo da dobijemo. Ona treba da postoji samo iz ljubavi prema drugom. Sve te male stvari koje prijatelj čini za vas, kao što je čuvanje malih tajni, uzimljivanje lisih sredstva, deljenje užine na pola kad iz jedanog drugova nema, davanje školskog pribora kad zatreba i slično, dovode do stalno poznavljanja jednog prijateljstva. Ako neko od drugova odbija da dijeli sa drugom te sitnice, ili ako okreće leđe kad je potrebna pomoć, njihovo drugarstvo će se malo po malo ugasiti. Svaki vjeren prijatelj bi vam pomogao u nevolji i pružio vam ruku kad vam je najviše potrebna pomoć. Sa vama bi delio i tugu i radost. Bio sa vama i kad je kiša i kad je sunce. To se zove pravo prijateljstvo. Lepota sa vrata se mora vidjeti iznutra, a ne samo s polja. Stara izreka kaže, ne sudi o knjizi po koristu. Zato o čoveku, kao i o desetu, ne treba suditi po fizičkom izgledu, po tome kako se obliči ili kako se izgledu na to. A pošto ni ukusima ne vredi raspravljati, nije važno ni kakvu muziku voli da sluša. Treba vidjeti kakav je to čovek, da li je dobar ili loš, da li poštuje druge ili je bezobziran i treba paziti kome poklanjamo svoje poverenje. Zato okrenite se oko sebe i nađite što više prijateljima. Odmožda se i među onim stidljivim i neupadljivim prije neka bliska srodna duša. Otkrite. Teško je biti dete i biti dobar. Sva deca znaju kako je teško biti dete. Roditelji stalno viču na nas. Sredi sobu, vidi na što ličiš, lenčevo jedno. Deca misle, kako da budem dobar? Ovi roditelji mi uopšte ne daju da živim, a tek nastavnici, a ima i drugih kojima nisu problem roditelji i nastavnici, nego društvo. Prate nas problemi na svakom koraku. Od nas očekuju da budemo savršeni. Dobra deca, dobri đaci. Svaki nastavnik ima drugačije zahteve kojima se treba prilagoditi. Neko u tome uspe, a neko ne. I onda nastaju problemi sa društvom. Ako smo uspešni, onda smo štreberi, gubali. A ako nismo, onda imamo problem sa roditeljima. Još ako se svemu tome dodaju muzika i sport, muzička škola samo po sebi nije teška, ali traži dosta vremena za vežbanje, po nekoliko sati dnevno. Onda na red dođu treninzi, a slobodnog vremena nigde nema. Treba biti jasni i iskreni na putu do svojih cilja. Ako zbog društva poklesnemo, sve će pasti u vodu. A tu su i prve ljubavi koje nam još više održavaju put do cilja. I umjesto da učimo i razmišljamo nekoj devojčici. Sve je ovo period odrastanja koji će uskoro proći. Očeliti će nas do sledećih uspeha. A biti upamćen po prvim nesuglasicama, padovima i drugim ljubavima. Teško je biti dete i biti dobro. Jedan pesnik pesmu Radislav Jović i Ognjen Sretenović će nam pročitati još jedan nagrađen rad. Indijanci će nam osvirati neku novu pesmu, Dragoljub Stanković i na kraju opet Indijanci. Jedna Una iz Zemuna u snu svom vrlo smelom susrela je mladu princa, naravno na konju belom. Sjahao je pred nju kleko, pružio joj buket ruža i čarobnim glasom rekao, Una, uzmi me za muža. Presretna je bila ona, radosnice lila suze, al s mobilnog telefona melodija san joj uze. A u školi, to je java, nema princa, belog konja, već joj dvorce obećava, drugi iz klupe, pravi šonja. Ipak jednog lepog dana, kad sve malo bolje shvati, bit će baš njim očarana, on će pred njom zablistati, jer život je čudna smesa, suprotnosti i čudesa, na koje još ne računa mala Una iz Zemuna. Dan zaljubljenih u našoj školi. Kad je Mila
poljubila jednog dečka. Svi su stali pa gledali ko da mečka opet igra u dvorištu naše škole. Rekao sam, pustite ih, nek se vole. I vama bi dobro bilo kad bi vam se dogodilo nešto slično. Pa sam onda namignuo Anji lično. Anja meni isto tako, a onda je vrlo lako sve krenulo u tom smeru. Smoknula je Jesa, Peru, Marko, Veru, Stefan, Lelu, a Stefana, Marijana. I još je sred bela dana poljubio Milanicu, Urošcicu i nastavnik nastavnicu. I evo jedna kratka naslovna iz knjige simpatije. Ja sam dečak koji krije ime svoje simpatije. Jedni misle to je Lela, drugi Ana i Lanđela, da je Tara, misle treći, koju volim, neću reći, nikom osim tebi, druže. Mislima mi stalno kruže, svaka srce uznemiri, ma volim ih sve četiri. Sreća. Sreća je jedno divno osjećanje, iz tuge ona od jednom bane. Kad si srećan, skapićeš kao mane i smeješ se ko očala. Kad je neko srećan, osjeća se kao džin, ali je također i veoma fin. Sreća je nešto najlepše na svetu, kao što je lasta u čudesnom letu. Kad je neko tužan, radosno doleti i šta treba raditi, on se tada seti. Seti se da uvek srećan treba biti i tu radost s drugima treba podijeliti. Volim decu celog sveta, nije važno ko je put.
Bože, zašto nekom smeta što su beli, crni? Rađaju se ko svi ljudi, ali nemaju istu sreću. Svet im ruku ne ponudi, pa im često baš peću. Pitaju se duše male, šta su jadni ikom krivi? Sudbine su njima dale, da su kleti što su živi. A krivi su što su gladni, ceo svet je gleda gole. Bogataši, baš ste jadni, deca vas za život mole. A tako i malo treba, ne bi su duše čiste. Kore hleba, parče neba, pa će Bog da koriste. Čovjek mora da bude ponosan. Ja sam mnogo puta bio u ovoj divnoj galeriji ovde i osjećam potrebu da kažem, da se zahvalim našoj Mileni za ovu divnu galeriju i za ovaj divni prostor i da se zahvalim našoj Mileni Marinković što ume da organizuje i što zna to i što to radi srce. Ajde jedan veliki aplauz. I evo pesme, jedan događaj koji se zaista dogodio, a zove se Moj tata. Mama, tata i ja dođo smo iz grada. Iznenadna muka dočeka nas tada. Lift ne radi, deco, ljutit, reče tata, morat ćete pešice do 9. sprata. Pune su nam ruke, torbi, paketa i kesa. Dođo smo do 9. puni jada, besa. Tata jednom rukom ključ u bravu stavi, kad se kleti ključ u bravi zaglavi. Baci tata kese, torbi i pakete grne, ali ključ u bravi ne tede da mrne. Dan prosikta besno, o ti vraže mali, zalete se u svom snagom, pa vrata razva. Niko ne hte da zucne, jer kad on je ljud, bolje da mu niko živi ne stane na put. Reče kratko mami, idi kapu stavi, sad će tata štetu brzo da popravi. Moj tata je pravi majstor od zanata. Da popravi sve i svašta ima i alata. I dok si udario ti dlanom od dan, on popravi vrata i zaključa stanicu. Kada budem veliki, bit ću ko moj tata. On ima sve alatke i ruke od zlata. Biću super majstor, odvažan i snažan, pravit ću se pred devojkom i ja malo važan. Bye.
Dobro je. Da li ima neko? Pesmu. Ili da odbeva? Ako neće niko, onda to bi bilo to za večeras i Indijanci će nam osvirati još par pesama. Thank you.
Ajde,